Kažu da je kraj idealno vreme za donošenje velikih odluka. Dok jedni odlučuju da daju otkaz, pronađu novi stan, kupe psa ili počnu da žive sa svojim partnerom, drugi donesu odluku da stave tačku na emotivnu vezu. Stručnjaci kažu da je ovo sezona raskida. A zašto raskidamo pred praznike? Kako da nasmejani provedemo naredni period ukoliko smo ostavljeni? O tome danas razgovaram sa Dušanom Blagojevićem, autorom kanala Blago za dušu. Dušane, zdravo i dobrodošao. Zdravo, Bolje te naša. Hvala na pozivu. Hvala tebi što si se odazvao, kao i uvek. Šta bi ti rekao kada su u pitanju praznici i raskidi? Kako ti to komentarišeš? Pa možemo reći da su praznici, odnosno kraj godine, vreme gde su sva naša osjećanja pojačana. Kako ona, da kažemo, pozitivna, tako ona negativna. I dovodimo se do preispitivanja. Mnogi ljudi preispituju te i veze u kojima su i odluke koje su doneli, a i svoj život do tada, do tog trenutka. I nekako je još i taj sam pritisak koji dolazi kada su praznici u toku i taj pritisak sa medije, recimo da mi gledamo sve da su nasmijani i srećeni, preispitujemo se, onda se pitamo da li ja to imam u mojoj vezi i možda time možemo objasniti zbog čega možda dolazi do malo većeg broja raskida u toku ovog perioda. A da li misliš da zapravo to što si rekao da osjećamo pritisak, da su svi nasmejani i srećni oko nas, da li je možda to samo neki okidač, odnosno podsticaj da mi možda shvatimo da nešto zapravo nije u redu, da tada nismo obraćali pažnju jer nismo imali te neke spoljne faktore? Pa jeste, i dobro je da se preispitujemo. I dobro je, recimo, možemo tu da kažemo da ako se neko dvoumi da li da raskine pre ili posle praznika, da je neki naš savjet da se raskine pre praznika, je li tako? Da se ne odlaže ta odluka. Zbog čega? Zbog toga što, pre svega, da li želiš ti da dočekaš praznike sa nekim koga ne voliš, sa nekim sa kim nisi ispunjena, ili hoćeš da budeš iskrena i poštena i prema sebi, tako i prema toj drugoj strani i da prekineš tu vezu u kojoj se ne osjećaš kako bi volala. Ali sa druge strane onda će možda mnogi reći, ali ne želim da raskinem pred praznike jer opet nije fair možda prema toj drugoj osobi. Kako će se onda on osjećati pred praznike, kako će dočekati sve praznike ako je upravo ostavljen ili ostavljena? Pa, to je lepo pitanje, ali da li je biti fair, odnosno šta je više fair? Da budemo sa nekim sa kim ne vidimo sebe do kraja života ili u dužem periodu i koga ne volimo, ili da ne budemo sa njim, tako, u tim ključnim trenucima godine. Zbog čega je to, na primjer, može da bude mač sa dve oštrice? Zato što ti romantični trenuci tokom praznika mogu da nam zamagle tu odluku, odnosno da nas ne vedu da se preispitujemo da li hoćemo da raskinemo. Druga stvar, ti zajednički trenuci mogu da dovedu do zbližavanja, jel tako? I to isto hoćemo da izbjegnemo i do stvaranja novih uspomena. A treća stvar koja je možda zanimljiva jeste da ako raskinemo pre praznika, mi zapravo dajemo i sebi, a i toj drugoj strani šansu da provede praznike sa nekim koji će biti sigurnosna podrška, da se izrazimo stručni, jel tako, i koji će mu pomoći zapravo u tom periodu da lakše preboli. Jer i sami praznici jesu, da kažemo, period bez rada, gdje mi možemo malo duže da se jel te, i bavimo tim emocijama koje su problematične, odnosno koje nas bole. Da li možemo da napravimo neku onako razliku kada su muškarci i žene u pitanju? Ko teže ili lakše donosi odluke? To je jako lepo pitanje. Postoje neka istraživanja koja kažu da žene možda više pate u trenutku raskida, ali da muškarci duže pate. E sad, zašto je to? Zbog toga što su žene nekako više u dosluhu sa svojim emocijama i ne prezaju od toga da se suoče sa njima. I to jeste neki naš savjet da kada se raskida, odnosno kada prolazimo kroz taj težak period preboljevanja, ne bežimo od svojih emocija. Ne idemo putem ometanja, jel tako, u bilo kom vidu to ometanje bilo, nego da pogledamo upravo tu emociju, da se suočimo sa njom, jer ćemo samim tim mnogo lakše preboleti. A kada su odluke za raskid u pitanju, pa mislim da je to podjednako. I muškarcima i ženama je podjednako teško da raskinu. Mislim, raskid je stvarno teška odluka, ali ponekad neophodna i jako je bolna. Jasno. Evo, sada smo pomenuli muškarci i žene, a možemo sada napravimo kratku pauzu da poslušamo naše građane. Pitali smo da li biste ostavili partnera pred praznike ili biste ipak sačekali da prođu slavlje. Da čujemo vaše odgovore. A kada je ljubav u pitanju, ako ima neka veza koja baš nije idealna, da li to treba da se okonča pre nove godine i da se ostavi u narednoj godini? Pa sve što je loše treba da se završi što pre, tako da treba završiti što pre, u toku ove godine, naravno. Ne, to se nikad ne bataljuje, nego se konstantno primenjuje. Znaš? Svakako je okončati. To sam i uradila. Pa mislim, ako malo škripi, ako može da se reši, onda bi sve bilo u redu, ali ako ne može da se reši, onda raskide.
Bez obzira na praznike? Bez obzira na praznike. Ništa mi to ne znači. Na prođu praznici. Pa valjda ne bi, valjda bi sačekala da prođu praznici pa tako nešto radila. Nemam pojma, stvarno. Verovatno ne. Verovatno bih ako postoje neki problem i nevezano za praznike rešio ili odnose neke raskinuo i tako. Verovatno bih čekala, da. Zbog čega? Pa ne bih želela povrediti tu osobu, mislim, pred praznike. Generalno, po meni je bolje Novu godinu ući čist, ući srećan sa svim svojim problemima nekako ostavljenim u prošloj godini. Ako smo ljudi, treba praštati. Znate da je oproštaj je nešto što je vredno i ja u Novu godinu ulazim sa praštanjem i ljudima koje volim i ljude koji mi nisu dragi, ja sam za to da se oprostim. Mislim da svakako treba ući u Novu godinu sa čistim odnosima. Nebitno da li ste sami ili ste u vezi, ali definitivno da budete na čistom i da znate šta želite. Raznoliki su odgovori. Taman kad sam na početku pomislila da su svi rekli pre praznika, onda su ipak ljudi govorili i posla, ali jedna devojka je dala zanimljiv odgovor kada je rekla pa ne želim da povredim, pa zato čeka posle praznika. Jeste, zanimljivi su odgovori, podeljeni su. Meni se dopalo što je ova jedna devojka rekla ako je nemoguće popraviti nešto. Znači, ako je odluka već negde doneta, onda zaista nema smisla čekati da praznici prođu, jer time otežavamo i sebi i drugom. I onda se postavlja pitanje dokle čekati, dokle odlagati. Onda će biti čekaj posle njenog ili njegovog rođendana, pa čekaj prođe dan zaljubljenih, pa čekaj prođe 8. mart. Evo sad ide leto, jel tako? Pa eto sad opet sezona slava i nova godina. I nažalost možemo da obrnemo ceo krug, ali zbog čega je to važno znati? Zato što vreme ne može da se vrati. I mnogo više treba da se plašimo lažnog života i gubljenja vremena pored nekoga za koga znamo da nije za nas, nego tog kratkotrajnog bola raskida i neprijatnosti. Kako uopšte to i da znamo da neko nije za nas? Pošto mnogi su izbunjeni, pogotovo naročito kada su nekim dužim vezama ili braku, dosta toga i navika. Jeste. Strah od toga šta će reći prijatelji, porodica, svi očekuju jedno, a ti uradiš nešto drugo. Jeste, to je gospođa ovo rekla da treba da završimo godinu praštanjem i to je tačno. I ljubav u sebe uključuje i razumevanje i praštanje i podršku. Ali ako se već dvoumimo, ako već osjećamo da nešto nije kako treba, postoje neka pitanja koja možemo da postavimo sebi da bi nam malo olakšala da znamo da li je ta veza i osoba za nas. Jedno pitanje jeste da li sam iskreno, otvoreno i jasno stavio do znanja koje potrebe mi nisu zadovoljene u toj vezi i da li sam pokušao da popravim to. Drugo pitanje bi bilo, ako bi mi neko rekao da ličim na svog partnera, da li bi to za mene bila pohvala ili ne? Ako bih imao dete, da li bih želeo da moje dete u budućnosti se zabavlja sa nekim ko liči na mog partnera? Aha. Onda, da li sam sa tim nekim ja zaista ispunjen ili samo manje usamljen? Da li sa tim partnerom mogu da budem stvarno ono što jesam ili se pretvaram da bi njemu ili njoj udovoljio? Eto, na primjer, to mogu biti neka pitanja koja, isto, na primjer, koje pitanje je meni mnogo pomoglo u životu, jeste koliko je moja nesreća vezana samo za tu osobu. Mm-hmm. Što me malo tera da preispitam svoj život, da možda da partner ne bude to žrtveno jagnje na koju ću da svalim sve, a možda u tom trenutku prolazim kroz neki teži period. Da li misliš da ljudi idu nekom linijom lakšeg otpora? U smislu, misle da će manje nekako patiti ako ostanu u tom nekom odnosu jer im je teži, kao što si ti rekao, ili sad će rođendan ili neke možda zajedničke stvari što imaju ili imovinu ili kako god. Pa onda kad pomisle šta bi to sve povuklo, taj raskid, onda jednostavno ostanu u tom odnosu. To se dešava. Mislim, postoji strah od raskida, postoji strah od samoće. Zato je ovo pitanje jako dobro, da li sam ja sa nekim zaista ispunjen ili samo manje usamljen. Ja bih se više plašio upravo tog lažnog života i tog, na primjer, 20-30 godina života sa nekim koga ne volim istinski i koga ne podnosim, jel tako? A odlažem to da kažem, da priznam sebi i drugima zbog toga što se plašim samoći. To je za mene mnogo veći strah nego konkretno prekinuti. Ali opet moramo da kažemo da ne treba ljudi da traže izlaz u razlazu. Da treba da učine sve što je do njih da poprave tu vezu. Ja čak kad radim s ljudima, kad mi neko dođe tako ambivalentan u vezi odluke da li da ostane u vezi ili ne, kažem, ajde probaj 3 meseca da daš sve od sebe. Dakle, da uopšte ne gledaš partnera šta on radi, nego da ti daš sve od sebe da probaš da budeš najbolji dečko ili najbolja devojka koja možeš da budeš. Ako se posle tih 3 meseca ništa ne promeni,
onda će ti biti malo lakše da raskineš. Zašto? Zato što mi uglavnom ulazimo u veze pa u sve naše odnose upereći prstom. Ona je kriva. Do nje, kod mene kad dođu ljudi, oni hoće da mi popravimo njenog partnera. A zapravo to je nemoguće. Mi možemo da popravimo sebe, a time posredno da popravimo, odnosno da promenimo i vesu. Jasno. A onda ako, da kažemo, ne dođe do toga, onda je to zapravo i neki znak. Onda je to znak da jednostavno, a i to valja da kažemo, 99% veza i brakova se raskine i razvede zbog stvari koje su na početku bile problem. A mi nismo htjeli da ih pogledamo u oči. Ili smo mislili da će se promijeniti. Ili smo mislili da će se neko promijeniti. A to je nemoguće. Zato treba da vodimo računa da li biramo partnera ili projekat. U smislu da li ja stvarno poznajem sebe. Ako poznajem sebe, lakše ću da znam ko je za mene. I da li se ta osoba uklapa u moju viziju, u moju misiju, u moje vrijednosti životne. Da li smo kompatibilni. E ako smo kompatibilni, onda će mnogo biti lakše da živimo zajedno. Koliko se ljudi koji dolaze kod tebe plaše usamljenosti i da budu sami? I plaše se, a to je paradoksalno malo, zato što smo danas u nekom vremenu usamljenosti. Ali mislimo da nismo sami zato što imamo taj virtuelni svet koji ne može nikako da zameni ovo što je uživo. Jel tako? I u tom živom susretu jeste sreće, jer sreće je sretenje i sretanje. Jel tako? I to je nešto što bi trebalo da naglasimo uvek. Hvala ti, to si upravo i lepo rekao za kraj i nadam se da smo pomogli našim gledaocima koji se možda nalaze na ovom nekom razlazu i razmišljaju šta treba uraditi i da li čekati praznike da prođu ili jednostavno uraditi to onda kad osjećaju. Ja se nadam.